Skoro sam radio nešto što je svima vama jako dobro poznato, blejao na društvenim mrežama. I ukapirao sam da su mnogo dobar način da se gubi vreme. Naravno, mogu biti jako korisne u određenim situacijama, ali isto tako su i veoma štetne. Ljudi lako mogu da postanu ovisni. U smislu da ne mogu da izdrže da ne pogledaju šta ima novo. Kao i da konstantno streme ka tome da imaju što više followera, lajkova, komentara i bilo šta slično. To može negativno da utiče na mentalno zdravlje, a ponekad i na fizičko, ukoliko osoba nije dovoljno jaka i sigurna u sebe da podnese negativne komentare ili pak nedovoljan broj reakcija u poređenju sa očekivanim. Stoga je moja poruka sasvim jednostavna. Ostavite telefon. Nikada nećemo napredovati kao ljudi ukoliko po ceo dan pognute glave zurimo u ove džepne mašine koje nas zračenjem iz dana u dan polako ubijaju. Podignite pogled. Živite život. Jup, ja se izvinjavam. Izgleda sam slučajno uključio podešavanje pretenciozni govnar. Sad ćemo mi to lepo da namestimo kako je bilo, pa da se vratimo na temu. Dakle, društvene mreže. Ajde ih ocenjujemo. Napravio sam listu od 20 društvenih mreža. Odabrao sam uglavnom one koje ja koristim ili one o kojima imam dovoljno informacija da mogu da ih uključim. Svakoj ću dodeliti ocenu koju mislim da zaslužuje i postaviti je na odgovarajuće mesto u tabeli. Možda vam je ova tabela poznata. Pa to je zato što sam ovaj scenario pokazao iDubbbzu pre nego što sam počeo da ga editujem i on mi je uzeo foru. Zato ću ja umjesto slova koristiti svoju skalu. Bradomer. YouTube. Verujem da svi znate šta je YouTube, jer ga upravo koristite. Veoma korisna društvena mreža, naravno ima i svoje mane, ali moram da istaknem da je ovo jedina društvena mreža na kojoj zapravo pratim osobe čiji sam fan. Puna brada. Facebook. Uglavnom ga svi imaju, stoga je ovo možda najbolja mreža da preko nje sa bilo kim ostanete u kontaktu. Uz to ima gomilu načina da se podeli bilo šta sa svetom i sve bi to bilo u redu da nije toliko očajno. Konstantno se baguje, prikazuje milion nepotrebnih opcija, a aplikacija za telefon bolje da je ni ne spominjem. Imam je, ali odbijem da je koristim. Jareća. Šta si jela, što si pila danas, sve to ja znam. Zato što kao ludi fan pratim tvoj Instagram. Gde si bila, što si radila, to vidim i sam. Zato što uredno sve okačiš na Instagram. Ovo je društvena mreža isključivo za promociju. Može da se koristi i u privatne svrhe, ali uglavnom služi da se ljudi promovišu. Imam je, ali je ne koristim mnogo, baš iz tog razloga. Mada objektivno je veoma dobra i veoma korisna. Još samo da mi tuđe postove hronološki organizuje ili makar da mi da tu opciju. I da mi omogući da je koristim na kompu. Jareća. Google Plus. Bezbradica. Twitch. Okej je. Kao gledalac, baš mi je bio odbojan izgled samog interfejsa, pogotovo player. Kao streamer, imao sam gomilu problema, uvek mi se bagovalo i nisam mogao da nateram ljude da dođu da me gledaju. Zulufi. TikTok. Nisam je koristio, ali sam dovoljno bio izložen da mogu da procenim. U početku sam razmišljao da joj dam nisku ocenu, ali samo zato što je postala izvor mimova u kojima sam uživao, morat ću malo da je podignem. Zulufi. Discord. Veoma dobra alternativa za bilo koji program koji sam u prošlosti pokušao da koristim za verbalnu komunikaciju sa drugim korisnicima. Dosta prednosti, jako malo mana, uglavnom sitnice.
Puna. Twitter. Ovo je društvena mreža na kojoj mogu da podelim šta god želim. Slika, video, tekst, šta god. Mogu da biram kako ću da se predstavim, za razliku od Facebooka, a i aplikacija za fon je normalna. Mogu da je koristim na kompu, za razliku od Instagrama, a uz to je i mnogo bolje što se tiče promocije. Jedina mana koju ima jeste to što je niko u mom okruženju ne koristi. Samim tim ni ja. Ali ne interesuje me moja lista, moja ocena, kome se ne sviđa, neka me hejtuje u komentarima. Čarobnjačka. Snapchat. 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 Nisam nikad koristio, ali imam utisak da ovu društvenu mrežu u životu drže samo unikatni filteri. Nekad umeju da budu interesantni na par minuta, tako da ću malčice da joj podignem ocenu. Hitlerka. Reddit. Ovo je bukvalno baza svih podataka na internetu, ali je mnogo konfuzno za korišćenje. Kad god mi je bilo potrebno nešto, neke instrukcije, neki tutorial ili nešto slično, ovde sam ga nalazio preko Googlea, ali kad sam na samom Redditu pokušao bilo šta da pretražim, nikad nisam našao ni približno šta sam hteo. To me je zapravo i odvuklo od korišćenja. Pubertetska. Tumblr. Slično kao Reddit, samo što još uvek ne mogu da provalim kako se koristi. Pokušavao sam nekoliko puta, ali svaki put je bilo uzaludno. Još od kad su počeli sa masovnom cenzurom, korišćenje ove društvene mreže je izgubilo poentu. Hitlerka. Steam. Ovo je jedina društvena mreža, ako tako mogu da ga nazovem, na kojoj sam potrošio prave pare. Ne mogu da kažem da nije bilo vredno, jer je koristim skoro svaki dan. Ako moram da istaknem nešto što me nervira, to je konstantno bagovanje i gubljenje konekcije, što jako ume da isfrustrira, pogotovo ako sam usred neke partije. Puna. Look at this meme! Imidžer. Verujem da niste znali da se ovako izgovara. Poput Reddita, ovo je takođe baza svih podataka na internetu, ali u obliku slika. Osim toga što je dobar za gubljenje vremena, takođe služi kao host za slike koje želim da podelim sa odabranim ljudima u punom kvalitetu. Mobilna aplikacija je miljama bolja od verzije za kompjuter i samo zbog toga ću morati malo da spustim ocenu. Jareća. Kak so, a sipa vatru, kad tvoj raskida vatru, tad sto, a skida kapu, gladni smo do kroka Trumpa. SoundCloud. Kad god imamo Mike taj tvoj i double time, gladni smo ko Donald Trump. Ovo imam, ali zaboravljam da postoji. Služi namenjenoj svrsi, ali postoje mnogo bolje opcije. Baš je ni tamo ni ovamo. Zulufi. Skype. Užas. Nisam dugo koristio, ali kad sam poslednji put to radio, imao sam ogromne probleme sa pronalaženjem željenih ljudi, uspostavljanjem razgovora sa istim tim ljudima, kao i probleme koji su se preneli na komp, jer kada sam ga obrisao sa kompa, prestao je da se baguje. Od tada ne želim uopšte da mu prilazim. Hitlerka. Pinterest. Ovo je kao Imidžer, samo poslovna verzija. Ovde sam bio samo kada mi je bila potrebna neka slika za video, thumbnail ili tako nešto.
Smara me to što sam morao da napravim profil da bih mogao da gledam slike, ali tu nije bio kraj. Također sam morao da zapratim i 3 teme od ponuđenih od kojih me ni jedna ne interesuje, kako bih mogao da izvršim pretragu sajta u potpunosti. Zulufi. What's up? Mislim da je ovo moja omiljena aplikacija za dopisivanje. Ima lep izgled i kompaktan dizajn, za razliku od Vibera koji je džombast i nervira, ili Messengera koji se kao i Facebook često baguje. Također, nikad do sad nisam imao problem sa konekcijom i uz to ne ubija kvalitet slika kao što mnoge slične aplikacije umeju da urade. Puna. Tinder. Ovo je društvena mreža za upoznavanje novih ljudi. Znam da je jako mali procenat korisnika zapravo koristi u te svrhe, ali isto tako ne mogu da hejtujem. Služi svrsi i nema zamenu, barem na ovoj listi. Zulufi. Biznis, da ti pojasnim to ime. Biznis, njega novčanice čine. LinkedIn. Strogo poslovno svi sine. Biznis, najbolji u poslu sine. Ovo bih ja nazvao formalnim Facebookom. Nikad nisam koristio, ali znam ljude koji jesu i oni su mi najbolje moguće objasnili poentu i šta mogu tu da očekujem. Ima svoju unikatnu svrhu i mislim da je apsolutno korisno u tom polju. Jarića. Letterboxd. Ovo je društvena mreža za ocjenjivanje filmova. S obzirom na to da sam ja veliki ljubitelj istih, sve utiske od kada sam otvorio profil sam tamo zabeležio sa brojevnom ocenom i komentarom. Ako vam zvuči interesantno, možete na me zapratiti, link je u deskripciji. Nemam šta više vam kažem o ovome, meni je jako interesantno i mnogo mi se sviđa. Jareća. I to je to. Ovako izgleda moja lista sa dodeljenim ocenama. Ukoliko mislite da sam negde pogrešio, varate se. Ovo su činjenice, 100% proverene od strane tima naučnika koji su me pohvalili za ovaj doprinos čovečanstvu i platili mi piće. Ja sam Bog, a vi ste moji sledbenici. Klanjajte se moćno meni i samo meni. Samo meni. Samo meni. Ček. Opet mi je neko poremetio podešavanja. Ko mi bre stalno dira prekidač? Nosferatu!